Dobro jutro! Dobro jutro. Šta ima Mahire? Dobro, kako ste? Ajmo. Sedi Mahir. Znači, knjiga, možeš skinuti, ja? Šta su mu rečenice kojima treba napraviti malo reda? Pa, to su zbrkane To rečenice. su zbrkane. Evo. Ajmo pročitati prvu zbrkanu rečenicu. Je nešto šušnulo. Ovdje napišiš ovdje. Ajde, bliže. A list je šušnuo. List šušnuo je tu. List je šušnuo. Tamo. Pačku. To je šušnuo list. Dobro. Rečenice se zovu smislene rečenice. Znači, od zbrkanih rečenica pravimo lijepe rečenice. Lista. Ispod. Pa ove ježeva sam napravila od krompira. Krompira imaju glavu pocelina i uzeli su sve od krompira. Pokrio? Pokroje da im bude toplo. I tako mi je toplo. Vidite kako sam uzeo, upotrijebio sam čačkavice i onda sam A voli životinje? Da. Posebno malu mađaricu ulice. On se nešto I na kraju D. Mrak. H. Idemo ovako ćemo montirati. Sad ovako. Ma super je to. Ne znam crtati prsta, ali znam crtati ruke. Previše je ovo. Da li bi volio da upoznaš nekog dobro? Umorit ćeš se.
A?